Praksu obavljam u našoj biblioteci u Pirotu i veoma mi znači zato što ću steći svoje prvo radno iskustvo u biblioteci. Ja se bavim srpskom književnošću i učila sam i stranu, ali eto želela sam i da oprobam rad baš u biblioteci. Čekam već možda 2-3 godine, tako. Završila sam i master umeđu vremenu.